I poštovani ljudi, danas radimo na Begi vlog, znate kako što radim. Za Bosnu Begi, znači idemo za Bosnu, što ja puno sjerim. Uglavnom uživajte, lajkujte taj video, znate. Za malo podrške, fali nam još malo do 1K subscribera, tako da Begi, znate. Hajde, uživajte, koze. Da će da me čeka, jako prođe i godina neka. WTF, Begi, ovo je pusta. Šalim si, ima tamo neki čola, vidi ga. On ljubi ga, babo. Babi, dođi, babi. Tako što inače radi. Fak, zaboravio sam, sad se ljudi mislio pijano malo znači. Kaže, Begi, ne smiješ ovdje sjesti i ovdje. Ne smiješ, postavio sam me da sjedi. Ja imaš to ovdje kad se uzim, on kao se šprica tako dezinfekcija, Begi, gledaj. Kako sam čisto kao bebe guza, Bog me. Inače moram možda skupat fasaž. I ja koronu možda. Još ne znam, Begi usput će uvodni sir. Evo malo ovako zjebać. Halo, čau čau. Gdje je kondukter? Hvala. Djepe, vrtoče. Naslednja postaja. Radovljica. Sjeri, Begi. Mene zanima, može li se ovdje staviti noge? Kondukter, dođi vamo da te pitam nešto. Alo, evo, malo me žučirati, satić. Što ja mrzim ako dječu uvijek sneći za... Ja ovdje ga pitam, mogu staviti fino noge ovdje. On nema njega. Što ti ide na živci. Ljudi, vidite mogu. Ne sjer. Begi, on će meni izbaciti iz ovoga vlaka, neće mi nikako... Ljubljana ima sat vremena, ja se ubiti od sebe. Što ima ovako kod vas ljudi? Nadam se da će vam biti zanimljivo. I subscribe-ajte se, lajkajte video. Ovo jeste bagro, ciganska. Šta? Uđeš ti biciklom, uđem ga biciklom. Uvijek ide biciklom, znači. I sad će opet da neko kondukter doći, ajoj. Begi. Tamo one kuće. Ne sjer. Naćemo to ovako. Aj, ja im posla bude što zanimljivo. Gdje Begi ne smiješ smrti. Kao, što ne smijem? Svijen kondukter, još pleskima. Alo, ko ne smije? Što ne zašto? To treba, aj bježi. Ne znam jel se čujem nikako ne zanima, znači. Kondukter sad kad ide satički.
pas Begi, on će meni, ja moram skinuti kao. Kao, ko si ti? Ko si? Pojmo ti, sad ću ti, vidiš da nije skinem, šta je? Jo, majko moja draga. O, 17 ne ser Begi. Tebe šarala, zar da te ne bi varala? O je, to je vodu, Begi. Aj, bude glupi komentara, ja ću se ubiti. Šta je bilo, šta je da radim drugo? Da sad, vidiš. Kad ja imam nekog dobro, joj. Nešto, kaže Begi, 1,5 m razlike. Kaže, naš pričaj sebi sranje, sad ćete vidjeti sranje, ona ga tamo, naš pričaj sebi, ona ga tamo sranje, nemoj biti da sebe i gujicu namaš sati, čuva sad. To mi je ček rekao. Jebate život. Ne znam, će li se vidjeti, ima fino. Otoče, nije ser. Otoče, Begi. Jao. Ne znam šta. Sad, konj, to je ovo, ne znam šta je ovo, ovaj virus. Šta virus, ovaj. Ne znam sad, imam biti da se. Vidiš kad mi počnu ljudi gledati čudno, pričam sam sa sobom, Begi, devim se, znači nikako ne zanima, pričam normalno. No šta je, baš mi ti gledaš, što huš? Ajde jebi, ajde. Miši. Fuck you. Smir. Ljubljanu. Izjer. Korone. Begi ima da bi izbrišu video zato što sam rekao korona. Eto vidite. Još mi ime proklinješ moje... Daja podnat. Što ti pričaš ba? Da šuti. Ja krenu pjevati, skonto da sam krenuo kontra kameru. Sad ne znam tekst, jebika. Ne znam. Mene iskreno zanima kako će ovo video biti, valjda će biti zanimljivo. Begi, šta da vam kažem, ono. Nemam šta da vam kažem, tačno. Neće da upale ovo grijanje, šta ide grijanje, ba. Kaže korona. Ja neću više pričati o koroni. Šta ide grijanje, Begi, oj. Ima da nas jebu. Ovo će kurac se bez tavara, da se sada karac jebu. Zanimljivo, kaj biješ? Je, gdje si kopšao? Policija. Ovo mi je stvarno za znak da moram paziti. Drugi kamion, Begi. Šta je? Šuti sad na granici. Welcome to the Bosnia, Begi. Dobro, haj, bye. Welcome to Bosnia, Begi. Nisam jedini retak u šorcu. Ima još jedan. Prc.